Ako se možda pitate što ja sad to upravo imam kod sebe, to vam je poklon box pod brojem 36, pa ajmo vidjeti što se to sakrilo u ovom poklon boxu. Evo, prvo što mi je došlo pod ruku je ova predivna pletena torbica, prava ljetna. Sada ćemo malo pobliže pokazati, dakle možete primijetiti ima ovaj predivni kožni smeđi remen kojeg si možete podesiti naravno kako vama odgovara, možete ju nositi kao ručnu torbicu, možete ju staviti na rame, stvarno možete si ju podesiti kako vama paše. A sada da ju malo otvorimo da vidimo kakav je prostor, evo ima stvarno i simpatičan, dakle simpatičnu i postavu u samoj torbici. Možete vidjeti ovu predivnu rozu boju, odmah se malo razveselite kada otvorite ovu torbicu jer je stvarno jako vesela. Ja sam se upravo jako razveselila. Dakle, stvarno slatka mala pletena torbica, idealna za ljetne kombinacije. Idemo vidjeti što nam sve što nalazi u ovom poklon boksu. Tako da, sada sam uzela, čini mi se da se radi o predivnoj narančastoj ogrlici. Nikad ne možete pogriješiti, tako je, nikad ne možete pogriješiti sa cvjetnim uzorcima preko ljeta, pa tako imamo i ovu predivnu narančastu ogrlicu. Ako inače malo više volite te prirodne zemljane boje, onda je poklon box definitivno nešto za vas, kao što možete primijetiti. Dakle, imamo ovu predivnu narančastu ogrlicu sa ovim motivom cvijeta na samom dnu. Stvarno izgleda fantastično i jako vesela i sigurno će i vama i ljudima oko vas uljepšati dan. I još nam se nešto sakrilo u ovom poklon boksu, idemo vidjeti što je to. Dakle, imamo ovu predivnu maramu. Dakle, imamo ovu predivnu maramu, sada ćemo je pokazati malo pobliže da bolje vidite kako izgleda sami motiv na ovoj marami. Što se tiče samog sastava, radi se o viskozi i o svili, tako da odmah znate da je to jako ugodan materijal i jako prozračan materijal. A kako nam je marama stvarno dosta velika, vi ju možete kombinirati na razne načine. Dakle, opet imamo te neke zemljane prirodne boje, stvarno predivan poklon box. Ako inače ste ljubitelj ili ljubiteljica toga, s ovim poklon boksom ne možete pogriješiti. Imali smo maramu, predivnu pletenu torbicu i još ljepšu ogrlicu.